Danas odgovaramo na najteža pitanja. Jel da kaže stvarno koliko te plaća? Ima milion pregleda i zaradio sam. Kamermane, ovo je moment koji smo svi čekali. Hoćemo sada da staneš na vagu. Četiri. Da vidimo kako vam se zovu devojke. Moja se zove, ako ne odgovori, jede ljuti sos. Ja ću na sve odgovoriti, ne zanima me, ja ne volim ljuti. Ja neću, ja nema šanse. Moja na sve odgovori. Prvo pitanje je već ludo, koliko plaćaš kamermana? Da li smem to da odgovorim? Što ne bi smeo svakog neki kikiriki? Šta, plaćate kikirikijem? To je kao, toliko je sitno. Netačno, kamermane, ne pričaj gluposti, ladno će, mislit će stvarno da te plaćam kikirikijem. Pa ne kikirikijem, ali kao ono 15 dinara. Vrlo jednostavno, plaćam kamermana otprilike 100.000 evra mesečno. Ma da, ma to možda 100.000 nekih ono... Dobro, kamermane, stvarno ću odgovoriti. Evo sad, bez zezanja, plaćam ga 100 dinara mesečno. Pa, nemam ni za rok čokoladu. Okej, ajde, bez zezanja. Moram da odgovorim na pitanje ili ću piti ovo. Jel da kaže stvarno koliko te plaćam? Pa misli, može, a? 100 evra, ali bez zezanja. Manje od minimalca. E, ovo mi je ostalo od prethodne plate. Ovo je dosta! Na pola sam meseca i to mi je ostalo. Imaš 50 evra, pa to ti je dovoljno. 50 evra za šta? Cele plate koje je 100, meni je ostalo 50 za 15 dana. Ovo pitanje je odgovoreno, 100 evra ga plaća mesečno, šta fali, brate, šta, to je kao malo, ne razumem. Pa malo je, sad možete vi da mi pomognete. Kako, ajde, kako oni mogu da ti pomognu? Ako bude 30.000 lajkova, moraš da mi povećaš platu, bar za duplo. Nemojte da lajkovate, znači ovaj video nemojte lajkovati, molim vas. Za duplo, molim vas, trebaju mi pare, nemam da platim račune, izbacit će me. Sljedeće pitanje, koliko je kamerman težak, eto i ja želim da znam. Svi se sjećate onog šorca koji ima milion i nešto pregleda, nije radila vaga, kamermane. I ja ću da popijem nešto ljuto. Ne može da piješ. I da kažem da vaga... Ne može da piješ, nema šanse. Imam tvoj srećan dan, kamermane, dobio sam vagu, ali drugačiju. Moram da je pokvarim. Ovo je druga vaga, sad ćeš da staneš da svi vidimo koliko imaš kile, sve zanima. Ali ova vaga ne radi. Mislim, gle, realno ti možda piješ. Ljuti sos te ovde čeka, znači ti možda izabereš ili vaga ili sos. Ja bi radije sos, iskreno. Moraš da biraš, vaga ili sos, vaga ili sos. Ladno ćeš da popiješ, stvarno toliko te s... Ja ne mogu da verujem. Ajde, vaga. Vaga! To mi reci! Ljudi, konačno ćemo saznati koliko ima kila, ajmo! Ajde. Kamermane, ovo je moment koji smo svi čekali. Hoćemo sada da staneš na vagu. Četiri. Da vidimo! Ajde, druga noga! Čekaj! Jako je... Da vidimo koliko je, kamermane! Kamermane! Molim? Malo prije bilo 92, kako je sad 30... Kako je sad 42? Šta radiš? Ništa. Vaga ti ne radi, razumeš? Nemoj ću da imam za... Ovo je druga vaga, ovo je druga, dodao sam... Ne može, pa pokvario si je. Pokvario si je. Daj, šutni ovo tamo, treba si piti sos za ovo. Sljedeće pitanje, gde živite i u kojoj ulici preste vi normalni? Može. Vidi ovako, mi sad moramo njima da kažemo tačnu adresu gde živimo obojica, ili ako ne, obojica moramo da pijemo ljuti sos, tako da... Ja mislim da ja ne... Ako kažem adresu, svi će mi doći. Knez Mihajlova 142. Što pričaš, pa nije? Novi Beograd. Deža se uplašio da si stvarno rekao. Ja bi upozorio što pričam. Ali nije, ljudi, znači nije to. Možete me dobiti broj telefona. Čuti, glupane, ne možeš stvarno, ne možeš odgovoriti. Kamermane, ovo ne možemo da izbjegnemo. Vreme je da popijemo ljuti sos. Jo, ja ne volim ljuto. Ne zanima me, moramo da popijemo. Znači, ovo je novi, kupili smo ga bukvalno sad za video. Neotvoreni. Neotvoreni, skroz svež. Koliko mi volimo ljuto, da moramo svaki put da kupimo novi sos. E, ajde, donesi sad ono. Jako je teško popiti samo ljuti sos, tako da mi ćemo ga promešati sa sokom. I kamermane upravo sipa u dve čaše. Ti koji si postavio ovo pitanje, bukvalno te mrzim sad, ali šta da radim? Znači, sipamo ovde jedno, dosta, dosta, dosta. I ovde još. Jaoj, kao da si spreman. Da, evo tebi ovo sa više. Okej, ajde, fuj. Zvonit ću da se povraćam. Ajde, kamermane, kucamo se i moramo cijelo. 3, 4, sad. Kako je ovo? Ja ne mogu dalje. Ne mogu. Nije ni kutlje popio! Popio sam, odvratno je. Ja sam popio pola. Ma šta si popio pola? Prvo pitanje koje nas je nateralo da pijemo ljuti sos, ajmo dalje. A pre tog pitanja, kamermane, moraš usjeti samo sekund. Veliki pozdrav za Renju, Uroša i Jovana i za Tadiju, jer im je stigla nova Rockfam jakna. Sad ću pozdraviti kako kamermana, tako da ne vidite ga. Vi sada svi možete da kupite ma jaknu, pa sklonite u ruku na Rockfam shopu, tako da tritajte tamo i uzite dok još možete. Okreni se da im pokažeš iza, ima najjači Rockfam print. Samo pogledajte ovo. A ispred također ima židovski Rockfam print ovde.
A tu strava ih po stomaku da bude. Ne, po stomaku, ajde, ajde. Dole. Ah. Divi, šaljete slike kao njih četvorica da i vas pozdravim u klipu. I za to naravno morate ostaviti subscribe. Zato čim vam stigne nove ofem jakna koji inače šuškavac, najbolje je za prolećno vreme, odmah šaljete slike da i vas pozdravim u klipu. Ovo će biti užasno. Kaži najsramotniju tajnu ili koju niko ne zna. Ja ću reći najsramotniju, kamerman, jesi spreman? Ajde. Mene je bilo sramota u tvoje ime, ali kad smo putovali jednom, kamerman se ukakio. Što laže? Što se nije desilo? Ko je? Ti si se ukakio, što na mene? Sjeti se kad si pokušao da prdneš šta se desilo. Šta pričaš, gluposti? Nemoj sad kao o, kao. Bukvalno lažeš, to nije fair. Ali to bukvalno nije fair. Dobra, sad ti reci svoju tajnu. Znači ja ne moram da pijem. Ja sam rekao tvoju tajnu. Sad ti reci moju. E, njegova tajna, bili smo u Sarajevu. Dobra. I ono, i ukaki se. Ajde, smo sad kao ja sam. Ja sam rekao i gde je u Sarajevu bilo. Ne, izvini, prvo, nedelje dana prije u Zagrebu. Lažem. Znači morate napisati u komentarima ko laže u ovom pitanju. Ne, prvo je u Zagrebu pa je u Sarajevu. Da li laže Dex ili laže kamerman, to morate da kažete. Dex laže. Može ovo, nek kaže kamerman šta mrzi kod tebe, Gamer Fails pita. Ajde da čujemo. Jako ili, puno stvari. Vidi, ako nećeš da kažeš, možda piješ sos. Mislim da će ovaj video jako pazi sad ovako, kamermane, bolje uzmi sos jer ako stvarno kažeš, bukvalno će te otpustiti. Znaš šta, ovaj video će jako dugo. Ajde, reci, ovako listu da čujemo. Kasni, dobro, drugo, dalje. Drugo, neodgovoren je. Neodgovoren, dobro, dalje. Treće, kada prdne, jako smrdi. What the? Šta sad kao? Ajde, dobro, dalje. Najozbiljnije. Dobro. Četvrto. Dobro. Eto, to je to. Samo tri ima. E, govori mi da sam debeo, a nisam. Uvijek mi gođu, debeli, dođi, što debeli, pričaš? Dođi. Debeli, nikad u životu to debeli, nisam debeli, rekao. Debeli, nikad nisam rekao. E, to. Dobro. I, da. Jako cima dok vozi, onako... I na kraju se bukvalno ispovraćam dok se vozi sa njim. Okej, to je sve, nećemo više. E, a ima iš... A daj, to ćemo za sljedeći video. Dobro, ako želite nastavak, ceo video šta kamerman mrzi kod Dexa, ostavite like. Jel može? Ostavite like. Ja se bojim za sljedeće pitanje, ovaj sos je nešto najgadnije, jer ovo je inače... Čekaj, samo ovo pokažem. Mislim, videli ste 600 puta, ali piše slatko ljuti, tako da... To je onako prikriveno, znaš, onako djeluje ti kao da je... Nemojte da kupujete nikad. Da, djeluje ti kao da je slatko, a ljuto. Kako vam se zovu devojke? Moja se zove... Neću da kažem. Moja se zove... Ali znaš da nemaš ništa, možemo da kažemo ime? Možemo. Kako se to zove? Chili sos. Moja devojka se zove chili sos. Aj sad, pa mislim pićeš ga ako ne kažeš. Pa pići ga, pa to ti kažem, chili sos. Evo, niko ne može znati, moja devojka se zove Jadranka. Slagao je, pije duplo čili, znači sad ću sipat dva puta čili. A tvoja kako se zove? Čili sos. Aj, kako se tvoja zove? Jovanka. Jovanka i Jadranka, eto, to je to. Bukvalno sad si rekao da se slagao, aj kreni da pijem sos. Ok, moramo da pijemo, zato što ako vam otkrijem, staći ćete na internetu, ići ćete tamo po Instagramu, gledat ćete, onda nemam pojma, znači ne, neće. Da, upisat će ovako Jovanka, Dex Rock, i to je to. Nije Jovanka što sam Jadranka. Ok, laž. Da li si spreman, kameramane? Ajde, joj, a nema gore. E, crni sok. Gledaj ovo sada. U ovo ćemo da stavimo u ozbiljna količina. Dosta. Ovo je malo puno. Idemo ovde, to je to, dosta. Ljudi, ja se bojim ovog. Ne. Kako si brljio? Ajde, pi. Samo da možete da pomijem. A kao povraćka. Bukvalo kao neka ljuta povraćka. A znaš da je gore? Kude mi znači, gore, jer se ovako pomešalo sa ovom kolom. Metal. Jel baca na metal malo? Malo. Ajde. Aluminijum. Živio. Prošli put nismo do kraja, sad moramo do kraja. Sve, ajde, sad, do kraja. Ja ne mogu. Šta? Ja ne mogu. Ja ne mogu. Si do kraja. Kako me pali u grlu, razumeš li? Znaš koliko je ljuto i odvratan je ukus. Znači, slatko, a ljuto... Kako smrdi, ja ne mogu više. Ok, na sljedeće pitanje svako odgovaramo. Šta god da bude, znači da bude koji ti broj telefona ja odgovaram. Ja isto odgovaram, ovo više ne pijem. Ne mogu više, ne pijem, ne pijem. A sad još gore ovako, znači... Pokaži sljedeći rok proizvoda. A, jao i kamerane. Rekli smo da ćemo odgovoriti na sve. Moramo odgovoriti na ovo. Svi znate da je Rok brand naše čokolade. Rok Fem je odjeća, a Rok je hrana. Ljudi, izlazi nova Rok stvar vrlo uskoro i sada ću vam reći tačno šta je. Pišite sad svi u komentarima ako možete da pogledajte. Grickalica je. Samo to ću vam kažem. Znači, nešto za grickanje, neću da kažem tačno šta. Na koje slovo? Počinje na slovo K. Kafa. Kakva kafa, asti glup, za grickanje, čuti sad ovako, i to u svakoj radnji. U svakoj radnji. Znači, bukvalo ako živite u selu, u najmanjem mjestu, ne bih ja živim ispod kamena i tamo pored moga kamena će da bude ispod drugog kamena. Najmanja radnja, gdje god da se nalazi, svuda će biti, bukvalo. Svakom.
Tako da ostavite svi subscribe da ne propustite kad kažem šta izlazi, jer ovo će zapaliti. Tako da ja dočekam. Probajte da pogađate i klickajte na slovo K. Vidimo se za 20 dana. 20 dana, ajoj. 10. Pozovi prvu osobu u imeniku. O, ja to ne radim. O, ajde, evo ja ću. O, ako ajde. Ti uradiš, spasit ćeš i mene i tebe. Ajde, što da ne. Može. Ajde. Ajde, ja ću nuđem u imenik i klik ću na prvu osobu. Jel možeš na slovo A, okej, okay, da vidimo ko je. Ja ne znam ko je ovo. Aleks... Ja neću ništa da kažem, samo čutimo. Samo čutimo da čujemo. Ite, brate, vozi, mogu da te pozove za minut? Pa možeš. Čekaj, tražim parking. E, samo nađi parking. Ne moramo da jedemo, ovo je bilo najlakše. Samo rekao, e, vozim, brate. E, Aleksandre, dobro je kad imaš drugara na A i onda on kaže... Ajmo aplauz za njega. Hvala, brate, spasao. Nije ni svesta koliko nas je spasao. Samo da nađe parking, pa će nas da zove. Sad će svaki nikomu se neće javiti. Ok, idemo dalje. Zamislite da se nije javio, moram da pijemo. Dule pita. Kog youtubera najviše mrzite i pali sad i želite da umre? Ajde sad, da umre. Vidi, ja iskreno ne mrzim ni jednog youtubera. To je ja bez... mrzim. Što gledaš u mene? Što gledaš u mene? Moraš da kažeš iskreno ili piješ. Evo, moje najiskrenije, ali kao bez zezanja, sad stvarno ne mrzim nikog. Ma da, ti sve voliš, cveće, proleće, ne, kao da. Bez zezanja, da. Bukvalno, ali kao kunem ti se, ne mrzim nikog na YouTubeu. Aha. Ne mogu da kažem nikom da je kao... Ja. Ti? Mogu, tebi. Znači, ne pijemo sos, a ti dobiješ otkaz posle ovog pitanja, tako da... Nisi pio sos, ali dobiješ otkaz. Znam, otpušat. A, inače, javite mi se ako hoće... Slušaj, ovo sad. Izazov, moraš da prdneš, ako ne uspeš, dobiješ kaznu. Ja ne mogu. Ne mogu, ne mogu. Čekaj. Ko budeš? Eto ga. Moram i ja. Koliko zarađujete za YouTube? Tako je Lik napisao. Za YouTube. Htio je da kaže kao od YouTube-a. Okej, okay, Aleksan, ne, Aleksa. Ja ću da ti otkrem tajnu. Kamerman, ja ću ti otkrem. A ti nemaš kanal, ti nisi... Ja imam kanal. Zapravo, on ima kanal, ali nije izbacio nikad video. Ništa nisam zaradio. Imam dva videa. Dobro, ja ću vam pokazati koliko sam ja zaradio. Kamerman je pogledao ovo. Koliko kamerman ima kila? Uuu, zaradio sam puno, brate. Uuu, koliko? Milion pregleda ima video. Dobro. I zaradio sam 18 evra. 18 evra? 18 evra sam zaradio. Moja. Čisto da znaš. Kamerman ima na videu jednom 500.000 pregleda i zaradio je nula. Nije monetizovan. Nula? Nula. Lik je dobio 50.000 subscribera od jednog videa. Eto. Ti mene zezaš, pa ti si Mr. Beast. Ja sam Mr. Beast. Pokaži šta imaš u fioci. O ne. Sada nisam u svom stanu, tako da ti moraš da pokažeš šta ima u fioci. Jel piješ sos ili ćeš da nam kažeš šta imaš? Ajde, pokazaj. Može. Ajde. Uuu, sad kad imamo nešto pijemo. Evo više pijem to odvratno, znači... Pitam se šta kameraman ima u fioci. Ajmo kameramana da nam pokažeš, znači sad je vreme da vidimo šta ti to imaš. U ovoj, pa ćeš paliti svetlo, ništa se ne vidi. Crklo je. Crklo ti svetlo. Ne radi. Dobro, ajde vidimo šta ima u fioci. Ne radi. Da vidimo. U, ovo me jako zanima. Ajde. Šta jedan kamerman može da ima? Ajmo. Šta može da ima? Šta imaš ovde sve prazne flašice, čaše ove? Ma to je nešto nebitno. Nebitno. Ajmo da vidimo šta je u fioci. Vidim pare. Koliko ovde ima para? Daj, pokaži. Pa evo, ima 5 kuna i... Malo presi ako imaš samo 50 evra. Znači ti mene lažeš, a? Ne, ovo je zato što radim onaj drugi posao, znaš. Aha, okej. Okay. I šta još ima? Ne, nisam sam pa, vidio. Pa ništa, to je. Gaće i čarape, a šta je ovo? To je lak za jednodnevno farbanje kose. Šta će ti to? Kamerane, šta će ti to? I tu ima još isto. Još para! A da, šta je to? Ima, evo, nema ni sto. Alo, bre, ti si bogataš. Da, evo ti 10 dinara, evo izvoli. Hvala kamermane, ajmo na sledeće pitanje. Ajde. Da li si ikad pokušao da pomogneš iz škole i objasni tačno kako je to izgledalo? Jesam jednom. Stvarno, samo jednom. Ali nisam baš pobegao, nego sam slagao da me jako boli stomak jer nisam učio. Ja sam to folirao celu osnovu. Slušaj, ovo tačno znam. Hemija, 6. razred osnovne, tako nešto, radili smo neke molekule, ako se sećam nešto, ono, nisam imao pojma, a imao sam pre toga sve petice i nisam htio da dobijem lošu ocenu. Da. Samo sam rekao da me boli stomak i pustili su me. Ako želite nastavak da nam još postavljate pitanje, svi ostavite sada like, kliknite video dole i ne zaboravite, nove jakne su sada na Rockfam shopu.